Početkom ove školske godine tradicionalno je počeo i štrajk prosvetara koji će i u narednom periodu časove držati samo 30 minuta jer u dosadašnjim pregovorima sa državom nije bilo nikakvog dogovora. O tome šta su njihovi glavni zahtevi danas će nam reći gospođa Gordana Arsić ispred Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije koja je iz Niša. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala lepo, bolje vas našla. Za početak da nam kažete šta je to što ove godine zahtevaju prosvetni radnici ovim štrajkom? Ovaj štrajk ima samo jedan jedini zahtev, a to je svi zaposleni u prosveti treba da budu u 9. platnoj grupi. To je jedan jedini zahtev. Šta to konkretno znači? To znači da svi ljudi koji su zaposleni u prosveti sa 7. stepenom stručne spreme svrstani su u 8. platnu grupu. Svi ostali budžetski korisnici sa 7. stepenom stručne spreme svrstani su u 9. platnu grupu. Prosvetni radnici su to naravno doživjeli kao poniženje, što i jeste, i odmah su se pobunili. Ja ću vas podsjetiti da ovaj protest nije počeo štrajkom 1. septembra, iako javnost obično tako doživljava, pa i vi ste najavili emisiju rekavši da je to tradicionalno štrajk prosvetnih radnika u septembru. Ja ću vas podsjetiti da je štrajk na temu platnih grupa i platnih razreda zapravo počeo 25. aprila. To je bio početak. 18. aprila smo mi po prvi put saznali i čuli kakav je plan kada su u pitanju platne grupe i platni razredi. Videvši tada da smo svrstani, reći ću, u 8. platnu grupu, s tim što su nam u tom momentu u 7. platnoj grupi ostali psiholozi, pedagozi, sekretari škola, bibliotekari, mi smo bili potpuno nezadovoljni. Prvi štrajk je bio 25. aprila povodom toga. Iza te situacije, dakle maj, juni, celo leto, juli, avgust, naši timovi su radili, pokušavali da pregovaraju, nudili rešenja, vršili analize, statističke podatke, brojali i tako dalje. Pokušavali sa ministarstvom da dođu u kontakt i da im objasne da je to potpuno nemoguće. Pošto ministarstvo nije imalo sluha, mi smo 31. avgusta održali veliki protest u Beogradu pod nazivom Pravda ispred novca, što upravo objašnjava situaciju da naša pobuna ovog puta nema nikakve veze sa novcem. U pitanju je samo pravedno raspoređivanje ljudi sa sedmim stepenom stručne spreme u odgovarajuću platnu grupu, odnosno platni razred. Da, vi ste naveli da to nije zato što vi tražite novac, nego zato što vas država marginalizuje. Možete da nam kažete kako danas žive prosvetni radnici? Znamo kako je bilo nekada, da su se prosvetnim radnicima i nastavnicima i profesorima ljudi na ulici klanjali. A danas kako to izgleda? Decenijama unazad se prosvetni sistem urušava. U svakom segmentu i u svakom smislu. Ne samo da je materijalni položaj prosvetnih radnika bedan, jako ponižavajući, nego su i drugi neki aspekti u prosvetnom sistemu poremećeni i to je jedna neprekidna borba našeg sindikata sa Ministarstvom prosvete. Mi se zaista ne bavimo samo materijalnim položajem radnika, nego i drugim pravima radnika u obrazovanju. Tako da je, ja ću vam reći, tekovina Unije sindikata prosvetnih radnika, smeštanje tehnoloških viškova danas, što pre nekoliko godina nije bio slučaj. Dakle, mi smo se svojim protestima izborili da se ti ljudi sagledaju, ljudi koji su izgubili normu ili deo norme zbog racionalizacije u prosveti. Mi smo na taj način mnogo novca uštedili vladi Srbije. Mnogo novca smo uštedili, verujući da će se taj novac također nama vratiti na upotrebu, na ulaganje, u nastavna sredstva i tako dalje. Međutim, to se nije dogodilo. Mi imamo podatke, naši timovi rade tačno u dinar kolike su te uštede za nekoliko godina unazad, ali mi od tog novca videli ništa nismo. Nama se neprekidno govori da za nas novca nema. Predstavnici sindikata su dosta već nekoliko puta imali sastanke i sa Ministarstvom prosvete i sa Ministarstvom financije i državne uprave i lokalne samouprave. Međutim, do sada nije bilo nikakvih pomaka u tim razgovorima. Kako to zapravo izgleda kada predstavnici sindikata sednu sa njima za sto i razgovaraju? Kasnije na sajtu ministarstva samo bude informacija da je taj sastanak održan, da će biti novi sastanak, ništa o toku razgovora
tu nema u njihovim saopštenjima. Kako to izgleda? Vi možda niste bili lično na tim sastancima, ali šta vam kažu? Nisam bila lično, međutim, naravno da sam u kontaktu sa pregovaračima i to svakodnevno, tako da vam mogu dati sve informacije koje vas interesuju. Vidite, kada sam malo pre pomenula 18. april, trenutak kada smo dobili prvu šemu platnih razreda, ja sam vam rekla da su naši pedagozi, psiholozi ostali u 7. grupi, bibliotekari, da smo mi bili u 8. grupi, a da su neki naši ljudi, oko 1000 njih, dakle prosvetni savjetnici i profesori koji rade u otežanim uslovima rada, samo svrstani u 9. grupu, dakle njih oko 1000. Evo recimo danas, posle svih tih pregovora, uključujući i jučerašnje pregovore, juče su bili najnoviji pregovori, odnosno poslednji u nizu. Evo koji je rezultat danas, pa vi vidite da li smo mi imali pomake ili ne. Dakle, posle prvih pregovora sekretari, psiholozi i pedagozi su prebačeni u 8. grupu pod našim pritiskom, ali mi profesori smo bili u 8. 3. razredu, oni su prebačeni u 8. 1. razred. Bibliotekari su ostali bili u 7. grupi posle prvih pregovora. Onda smo mi i dalje ostali dosledni u svom zahtevu da svi pređemo u 9. grupu. Onda smo dobili, rezultat pregovora je bio da smo dobili, da su pedagozi, psiholozi i sekretari također prebačeni u 8. platnu grupu, 3. razred, kao i mi, a odeljenske starešine su prebačene u 9. platnu grupu. To je oko 38.000 ljudi. Dakle, ostalo je još oko 27.000 ljudi u 8. platnoj grupi i mi nećemo odustati od tog zahteva. Da, vi ste rekli da je to samo jedna diskriminacija, da samo razredne starešine budu u 9. Molim vas, odeljenske starešine, oni koji imaju bilo kakve veze sa prosvetom, znaju i kako se određuje odeljensko starešinstvo i kogo dobije odeljensko starešinstvo, odnosno da nisu propisani kriterijumi po kojima se to, koji se moraju poštovati pri određivanju odeljenskog starešinstva. Vi danas imate jednu paradoksalnu situaciju. Evo, primjerom ću vam to pokazati. Naprimjer, profesor matematike sa 38 godina radnog staža je u 8. platnoj grupi, a naša koleginica ili kolega koji radi samo 5 godina u prosveti, a odeljenski starešina je u 9. grupi. Da li vama to deluje kao paradoks? Naravno da. A kako to izgleda kada ministarstvo da takav predlog? Kako to vama izgleda, kakav je njihov stav onda prema vama? Kada uspiju da daju takav predlog? Oni daju takav predlog i nekako pokušavaju da obmanu javnost. Kako su oni nama učinili ustupak, ali eto, za Boga, mi smo ponovo nezadovoljni. Međutim, eto, srećom, postoje ovakve emisije gde i mi možemo da kažemo po koju reč, tako da ta manipulacija neće proći ovog puta. Mislite da su vaši zahtjevi možda tu preveliki ili očekivanja, ili da jednostavno država nema sluha za to, da jednostavno ne želi da vam izađe u susret? Šta mislite da je tu glavni razlog? Ja mislim da je glavni razlog to što se u prosveti nalaze ljudi većinski sa 7. stepenom stručne spreme, to je nekih, ja mislim, 87% visoko obrazovanih ljudi, intelektualaca, ljudi koji misle svojom glavom, koji se ne saginju, i to je jedna velika opasnost za sistem, za državu ili za onakav sistem kakav oni postavljaju, tako da je njima uvek bezbednije da tu veliku grupu intelektualaca oni nekako drže po strani, da ih nekako drže pod kontrolom, da ih nekako guraju u stranu, jer to je jedna snaga koje se oni najviše boje. A imali smo samo jednu izjavu, to sam se setila da je ipak bilo nekog objašnjenja, a to je da je ministar naveo da je štrajk preuranjen i da će oni dati neku razumnu ponudu. Šta bi ta razumna ponuda mogla da bude prema vašem mišljenju u odnosu na to što se do sada dogodilo, i šta bi moralo da se desi da vi prekinete štrajk koji je sada počeo? Mi ćemo, evo, prekinuti štrajk koliko sutra, ukoliko danas neko kaže da smo prebačeni u 9. grupu. To je vrlo prosto i jednostavno. Čak na pregovorima je bila i sledeća ponuda što se nas tiče. Pazite, 8. grupa, 3. razred u koju smo svrstani, ima koeficijent sa 0,02 manji od tog koji mi tražimo u 9. grupi, platni razred. U novcu to iznosi oko 286 dinara po profesoru, po plati, jednoj.
Mi smo se na pregovorima juče odrekli tog novca. Tražili smo da nam taj koeficijent koji je u osmoj grupi treći razred bude i u devetoj grupi prvi razred. Bez tih 286 dinara, to je nekih 150 miliona dinara uštede u budžetu. Ako se mi toga odreknemo, i mi smo se odrekli. Eto, mi smo ponudili kompromis, dakle, uopšte nije novac u pitanju. I što su oni samo hoćemo rekli? Da budemo u devetoj grupi, prvi razred. Oni su rekli da bi to izazvao haos, da bi to izazvalo haos u sistemu. Mi smo pitali kakav haos. Ako su nam svi sa sedmim stepenom stručne spreme u devetoj grupi, kultura, socijala, zdravstvo, zašto ste samo nas ostavili u osmoj grupi? Ako su u prethodnim pregovorima pominjali novac, mi smo im dokazali da novac nije u pitanju. 150 miliona dinara, sve i da nam ostave takve koeficijente. To nije veliki novac za budžet. Zato što, eto kažem, 300 miliona dinara, recimo, se plaćaju izgubljeni sudski procesi koje direktori vode protiv svojih zaposlenih kao posljedica svoje bahatosti. I nikad nijedan direktor nije snosio posljedice za to. A pazite, to je 300 miliona. A ovo je razlika samo 150 miliona. Dakle, pod jedan mi tvrdimo da novca ima. Pod dva, da bismo pokazali da jesmo spremni na kompromis i da nije novac u pitanju. Mi smo se čak odrekli tih para. Samo tražimo da bude isti koeficijent, ali da budemo u devetoj grupi prvi razred kao svi ostali sa sedmim stepenom stručne spreme. E, na to više nisu imali šta da kažu. Rekli su, MMF je trenutno u Srbiji. Mi ćemo sa njima razgovarati. I oni su uključili u te razgovore. Tako je. Oni su obećali da će u razgovoru sa njima nama ponuditi 4. oktobra konačnu odluku. I mi smo tada odlučili da produžavamo štrajk. Znači, do ćete do 4. oktobra sigurno biti. Da. Mi smo se juče svi izjasnili, odnosno naše članstvo se izjasnilo. Rukovodstvo je donelo odluku na osnovu izjašnjavanja članstva da su svi za produžetak štrajka i mi smo to konačno objavili. Za sada je do 4. oktobra, vidjet ćemo šta će biti dalje. A da li imate neki podatak koliko je profesora u Nišu u štrajku, odnosno škola, i da li ste vi nekako saglasni u tom svom zahtevu? Da li oni koji ne štrajkuju možda ne smiju da štrajkuju? Da li ste razgovarali sa nekim profesorima koji nisu u štrajku, a koji imaju iste zahteve koje imate i vi koji jeste u štrajku? Pa slušajte, situacija u Nišu je takva da je ovaj štrajk jako masovan. Od 40 škola u Nišu, 33 su u štrajku. Samo 7 nije, i to reći ću vam iz vrlo objektivnih i neke tehničkih razloga. Dakle, postoje specijalne škole koje nikada ne mogu da štrajkuju, nisu u štrajku, njihova jedina mogućnost je da nas podrže ili ne. Sve su nas podržale. I imamo jednu situaciju gde se spajaju dve škole, pa iz administrativnih razloga nisu stigli da sada ta dva sindikata koja su imali pre spajanja preregistruju u jedan sindikat, tako da, kažem, još jednom iz administrativnih razloga nisu zvanično u štrajku, ali nam daju podršku radnici tih škola. Sve ostale škole su u štrajku. Od 33 škola, 25 škola zvoni na 30 minuta. Samo 8 škola zvoni na 45 minuta, a to znači da tamo postoje kolege koje ne žele da budu u štrajku. Vi nikad ne možete među intelektualcima da dođete do jedinstvenog mišljenja i stava. Vi znate, svako ima neku svoju ideju, neku možda dogmu ili šta već. Bitno je da je štrajk većinski i u Nišu i u Srbiji. Nama je to sasvim dovoljno. Inače, u svakom ratu ima dezertera. A kako to izgleda sa kolegama? Da li, kada ste na pauzi, da li vam nešto govore, zbog čega sad štrajkujete, zašto ovo radite, da li ima nekih negativnih komentara među vašim kolegama? Vi radite u pravno-poslovnoj školi, tako? Naravno. Da li ima nekih negativnih komentara? Slušajte, ja se njima zaista ne bih bavila. Ja sam ovde u svojstvu predsjednika sindikata Unije prosvetnih radnika Srbije. Mogu da govorim samo o svojim članovima i želim da govorim samo o njima. O drugim kolegama se ne bih izjašnjavala. A kada je reč o tom štrajku i trajanju časova samo 30 minuta, da li postoji neki drugi način da prosvetari izraze svoje nezadovoljstvo? Zato što mnogi kažu da na ovaj način možda mogu da ispaštaju učenici koji u ovom slučaju nisu ni za šta krivi. Kako će oni kasnije da nadoknade to gradivo i slično? To su komentari nekih roditelja koji su pitali. Da li postoje to neki drugi način i šta vi mislite zapravo o tome? Slušajte, ovo što mi trenutno sprovodimo, ovo je po zakonu o štrajku. I to je jedini vid
protesta koji mi možemo da primenimo, a da budemo u okviru zakona. Naravno, postoji obustava rada, postoji izlazak na ulicu, ali sve je to van zakonskih okvira. I mi kao sindikat, jedna ozbiljna organizacija, nećemo pozvati ljude da rade bilo šta što je protivzakonito i što može da im donese snošenje nekakvih sankcija. Zakonodavac je propisao ovaj način štrajka. To, ko tu trpi, zašto, koliko i tako dalje, to prosto morate da pitate zakonodavca. Ja ću vam reći još jednu stvar. Nisu prosvetni radnici jedini koji kroz istoriju štrajkuju. Bilo koja služba da štrajkuje, svi ostali korisnici tih usluga podnose žrtve. Znači, kad Medijana štrajkuje, mi smo zatrpani đubrem. Zatim, ako železnica štrajkuje, vi se ne možete prevesti od tačke A do tačke B. Hoću da kažem, protest, štrajk, u svojoj osnovi i ima ideju da se izazove nekakav haos, da bi se skrenula pažnja na probleme tih ljudi. Ovo što mi radimo, ovo je, složit ćete se sa mnom, najmanji mogući haos koji se može izazvati. Haosa nema. Učenici imaju nastavu, ne gube od nastave. Naravno, dužina je drugačija nego u regularnim uslovima. I budite sigurni da nama, prosvetnim radnicima, upravo ta dužina velike probleme pravi, jer mi svoje nastavne jedinice koje inače planiramo za 45 minuta, sada moramo da spakujemo u 30 i da vodimo računa o tome da nam učenici to razumeju, da mi njima to prezentujemo i tako dalje. Znači, to je dodatno naša žrtva. Kako učenici reaguju na vaš štrajk? Vi ste mi i rekli da to nije štrajk za učenike, već za prosvetne radnike, tako da oni posle tih pola sata ne izlaze napolje, sede i vežbaju ili uče. Ja svojim učenicima objasnim da je štrajk moje zakonsko pravo koje ja ovog puta koristim, da štrajk nije predviđen za učenike, nego samo za profesore, dakle njima čas traje 45 minuta. Ja sam 30 minuta unutra, radimo šta imamo po planu, a zatim oni odrade tih 15 minuta neke zadatke, svoje neka zaduženja koje ja njima kasnije pregledam i tu apsolutno nema nikakvih problema. Kakve su vaše procene, sad za kraj, da sumiram utiske, kakve su vaše procene do kada bi ovaj štrajk mogao da traje i kada će ministarstvo da popusti, da tako kaže? Slušajte, s obzirom da sam 25 godina u prosveti i bila sam što učesnik, što svedok raznih pregovora sa različitim vladama, različitim ministrima prosvete, sa tog sveg iskustva vam mogu reći da nemam nikakva očekivanja, odnosno ne mogu vam reći šta sve može da se dogodi. Ono što mogu da vam kažem, to je da mi odustati nećemo. Poznavajući svoje članstvo, poznavajući svoje rukovodstvo, svoje pregovarače, sve te ljude koji sada sprovode ovaj štrajk, ja sam gotovo sigurna da odustati nećemo dok ne budemo prebačeni u devetu grupu. Međutim, ne mogu vam reći šta će oni raditi. Oni su uvek bili nepredvidivi. Oni su često jedno govorili, drugo radili, treće mislili, tako da ja stvarno na osnovu svega toga ne mogu da predvidim šta će oni reći 4. oktobra. Ako se vaši zahtjevi ispuni, da li postoji još nešto što klima u prosveti, da li postoji još nešto što nedostaje, što bi trebalo poboljšati u narednom periodu? Mnogo je pitanja u prosveti koje treba rešiti, na koje treba odgovoriti. Naši timovi rade. I mi smo, eto, i vama u medijima i javnosti vidljivi samo kada smo u štrajku. Međutim, to je potpuno pogrešna slika. Naši timovi konstantno rade i konstantno sa vladom pregovaraju, šalju neke svoje predloge, zapažanja, mišljenja ljudi sa terena koje treba implementirati. I mnogo je, zaista mnogo problema u prosveti, to znaju svi koji imaju decu koji školskog uzrasta, svi koji rade u prosveti ili koji imaju članove porodice koje rade u prosveti, i mi tako pokušavamo jedan po jedan problem da rešimo. Vlada ponekad ima sluha, ponekad nema, uvek se vade na to da novca nema. Mi smo upravo sada i tražili od MMF-a dozvolu da u narednom periodu odobri veća izdvajanja za prosvetu na nivou godine u budžetu Republike Srbije. Tražili smo to, obećano nam je da će MMF-u preneti taj naš zahtev. Taj zahtev, naravno, konkretno nema sada veze sa ovim štrajkom, ali jesmo to ponudili, i to, pazite, ne samo kao zahtev, nego kao argumentovani zahtev, taksativno, zbog čega, kako može da se uštedi, ponudili tu našu uštedu kao posljedica smeštanja tehnoloških viškova i tako dalje.
Gospođo Arsić, hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.